prekinula se korona, možda i u najboljem trenutku za nas, jer smo stvarno bili u tom trenutku spremni i vidjeli su te dvije utakmice što smo odigrali sa Vojvodinom, da smo im dorasli, da možemo da ih pariramo, pa čak i da ih pobedimo. Na kraju došla je korona, 58 dana nismo trenirali, možda i najbolje što se liga odložila, jer ne daj Bože, 58 dana da ne uzmeš loptu, to je više nego i letnja pauza. Tako da neko bi se, ne daj Bože, povredio nešto, možda i bolje što su prekinuli, poništili prvenstvo, pa od jeseni da počnu novo. Mi smo odigrali tu sehu, početak malo lošije, verovatno trema i sve, imali veliki respekt prema ekipama, ali poslije kada smo se opustili, sve to je išlo jako dobro, čak kući smo jednu utakmicu samo izgubili. Ono što je za tebe jako važno jeste da si ovde izgradio neki svoj dalji put, zapravo obavio svoju misiju u Šapcu. Koliko si ti zadovoljan svim onim što si postigao u prethodnom periodu Metalplast? Pa jeste, ovo mi je treća godina u Šapcu i stvarno sam zadovoljan kako sam trenirao i radio ovde i stvarno im hvala puno na tome što su me napravili igračem od trenera Jorde, Đorđa, pa sada do trenera Vuka. Šta ćeš posebno pamtiti kada je Šabac u pitanju? Pa ne znam, verovatno društvo koje sam stekao, bukvalno prijatelji za ceo život koji su mi kao braća. Sad veliki izazov, Nant, francuski rukomet, znamo šta to sve nosi sa sobom, jesi spreman? Pa spremam se polako, počeo sam da treniram već da se spremam, polako počinem da učim jezik što mi je jako bitno. Pa idem da probam jednu od najjačih liga na svetu, jedan od boljih klubova na svetu. Biće veoma uzbudljivo i jako velik zadatak za mene da se uklopim u tu ekipu, ali iskreno jako se radujem da odem tamo. Ti si već imao velike izazove kao što su nastupi na velikim takmičenjima zajedno sa reprezentacijom Srbije, pa nastupe sa Metaloplastikom na međunarodnoj sceni. Imaćeš žestoku konkurenciju u Nantu, ali i nekog od koga i tekako možeš da učiš. Pa da, imao sam već iskustva, igrao sam svetsko prvenstvo 2019. u Nemačkoj sa seniorskom reprezentacijom, koje mi je možda i okrenulo karijeru da vidim trenutno gde sam u tom trenutku bio, koliko trebam da radim i to sam sve uzeo kao podstrek za moj dalji rad da nastavim. Sada idem u Nant, kao što ste rekli, konkurencija, Lazaro, ja njega ne shvatam konkurencijom, nego smatram ga učiteljom koji će da mi pomogne da još bolje napredujem i da budem još bolji igrač. Na čemu posebno treba da radiš? Šta je ono što možda još treba nadograditi, si razmišljao možda o tom pravcu? Pa jesam, normalno, čovjek se uči dok je živ, meni treba dosta toga, normalno je. Prevashodno mi treba neka fizička snaga, da dobijem još malo na masi, ali to ću vremenom tamo da, tako su mi oni rekli da ću vremenom da radim u teretani sa njima, dok ne dođem do tog nekog cilja koji su oni zacrtali. Šapčani su te izuzetno zavoleli, primili jako dobro. Kakav je tvoj stav prema Šapčanima i šabačkoj publici? Pa da, zavoleli su me jako brzo, još kad sam bio kao klinac sa kosicom ovde. I puno im hvala i jako su publika koja zna rukomet, koja ceni, to jako prija kada igraš, kada oni navijaju za tebe, znaju da prepoznaju neki dobar potes koji ti napravi, ako to nije go, to stvarno podiže igraču moral i sve, puno mu je bolje da igra, tako da su stvarno izvanredna publika. Moram da te pitam kako je bila i saradnja sa novinarima za ovo vreme koje si proveo u Šapcu i koliko je zapravo bitan taj jedan dobar pristup medija i igrača? Pa, jako je bitno da novinari i mediji podržavaju ekipu, igrača. Igrač treba da, kako sad kažem, treba da se uvijek odaziva tim akcijama, da ode na prez, da da izjavu, jer to puno znači njemu kroz dalju karijeru, da opusti sebe, da priča. Normalno, ja se sjećam ja kad sam na početku, to je bilo sve sramežljivo i sve, ali sada već nemam nikakvih problema da pričam.